Božić je najradosniji hrišćanski praznik, ali i vreme darivanja ne samo za naše najmilije, već i za one kojima je pomoć potrebna. Malo je poznato da je profesor dr. Joana Bacijalu ili doktorka Jana, kako je u Srbiji zovu, vlasnica specijalističke lekarske ordinacije Joana Regen u Beogradu, plemenita žena ogromnog srca. Ona već godinama učestvuje u brojnim humanitarnim akcijama, pre svega sarađujući sa Nurdorom, organizacijom koja se kroz brojne programe trudi da osnaži roditelje mališana koji vode bitku sa kancerom. Prvi put doktorka Jana je za Srećnu Republiku otkrila kako je započela sa humanitarnim radom i zašto je ovo veoma važan deo njenog života. Skoro nikada nikom ne razmišljam ni o humanitarnom, ni o pomoći drugima ako nešto lično, da kažem, ne doživi ili ga ne strefi. Ja 2009. godine izgubila sam rođenog brata, nažalost, sa 33 godine, koji isto bio lekar. I nakon toga, osim da to zavladao, znači, neka tuga i ostalo, zavladala je potreba da nešto učinim za nekoga ili da pomožem nekome. Naravno, to imate vaspitanje od kuće. Ja otkad znam za sebe, moji roditelji, znači, uvek pomagali svima redom. To morate da imate model takav u kući. A sa druge strane, moj tata, što je iskreno duboko onako u veri kao pravoslavni, ne kao bogomoljac, znači, nego kao pravoslavni čovek, da uvek, na primjer, i u crkvu bio aktivan i pomagao svima. Taj gubitak za mene je bilo neka inicijacija da uvek, na primjer, radim nešto zbog njegove duše. Na primjer, ja razmislim, on bi se oženio, mi bi potrošili 20, 30, 50 hiljada evra za tu svadbu, ajde za to da učinimo nešto. A to nešto onda bila da pokrenemo zidanje crkve Svete Trojice na Vračaru, gospodara Vučića. A onda svaki put pomislim, sad bi mu bilo slava, a njegova slava je Sveti Đorđe, kupila bi mu nešto, otisli bi negde na neki restoran, neki ručak ili otisli bi na putu, ajde da učinimo opet nešto. Onda mu ide rođendan, onda ide Nova godina, onda ide Uskrs, onda ide Božić i tako dalje. I onda vi, vama to postane da bude kao neka, kao da je on živ i nešto učinim za njega. Tako od prijatelja koji su u Novom Sadu, znači su mi pričali, znači, za Nurdor i onda sam ja izrazila želju odmah da idem da pomažem, znači, toj deci i da budem jedan od donatora. Tako da je to krenulo, znači, odavno. I svaki Božić, Uskrs ili kad god mogu, pošto ja imam i druge akcije, imam, znači, pravoslavnu crkvu, imam i neku decu koju školujem u inostranstvu, a većinom ta deca su deca sa specijalnim potrebama. Naprimjer, Dušan koji je evo sada završio u muzičku akademiju u Beču, naprimjer, je bez nogu. Drugo dete koje školujem je totalno slepo, a svira klavir, uči i tako dalje. Imam razne, znači, obaveze. Tako da svaki put sam pravila neki plan kome kada pomoći. To je tako krenulo. Onda to vam postane neka mnogo lepa navika i neka navika koja vas ispunjava. Mene više ne ispunjavaju ni kupovine, tasne torbe, ne znam, je tako drugih stvari. I uvek mislim da svaki čovjek može da se odrekne ili jednog ručka ili jedne večere ili nečega. Radi tog ispunjenja koje dobije duševnog kada pomaže nekome. Poslije, znači, tog dešavanja sa mom bratom, ja sam imala jedan isto izuzetno težak onako period, nisam mogla nikako da dobijem dete i onda smo krenuli lečenje steriliteta sa svim tim nezgodama koje ide sa time. To čovjek treba da bude izuzetno psihički jak i stabilan kad ide, znači, na vantelesne, na operacije. Pa jedna vantelesna, pa druga, pa treća, pa četvrta. Pa u nekom trenutku mislite da je kraj, da nema ništa, da je gotovo, da hoćete da dignete ruke. I taman tada ja ostanem u drugom stanju, kad sam mislila, Bože, ja se prepuštam tebi, ti znaš šta je najbolje za mene. I onda se rodi Teofanija. Onda kad se rodi Teofanija, mislite na njenu dušu. Razmislim za zdravlje moje majke, za zdravlje mog oca, razmislim za moje zdravlje. I onda vi ulazite u taj njeni projekat, njeni zadovoljstvo, to ulazite u neku drugu kao magičnom svetu gde imate taj moć davanje. I to je najlepša stvar koju može jedan čovjek da oseti. Ja jako dugo sam razmislila da li treba pričati ili ne.
Например, мои духовници, пошто их имам двое-трое, значи, они су били један који као аските, тотално монах који живи на планини, каже, не треба причати. А ови који су, например, у граду и у живот, каже, треба причати као пример, да свако може, да свако има прилику, има моћ, значи, чак имате добро људи који немају неку идеју. Е, онда сам ја кренула, каде смо ми кренули да зидемо у цркву, знати, Свете Тројце, онда сам ја кренула од сваког пациента да тражим, тако да кажем, неки помоћ. Чак, ако треба, ја ћу да смањим, например, терапију, или ја ћу да им дам неки третман који ће да буде поклон, али за узврат да нешто уплате за цркву, то није тема колико пара, дали 1000, 2000, 3000, 5000 динара, по могућности, неког који има свако од нас, али да учествувамо сви заједно. Ја сам била направила акцију која се звала «Једна цигла, нови храм». Некака свака цигла значи, је била да сваки пациент може да купи ту такозвану једну циглу, а та цигла има име и презиме тог донатора, а сви ми заједно смо направили неку нову цркву. И сада, например, моји пациенти сами питају, каже, шта ћемо да радимо ове године? И ја кажем, ове године кренемо фрскописање цркве. А онда ме питају, а шта ћемо сада да радимо? Кажем, е, ове године ће да купимо, например, иконостас, купит ћемо други ствари и тако даље. Изузетно је леп тај моћ, прво да се уздружите са људима. То није моја црква, то је црква која остаје век вековима овде. Лепо је када знате да сте негде учествовали, например, сада моји пациенти, било колико да је то и символично, каже, еме, то наша црква. Кажем, па наравно, то је наша црква. И онда људи улазе више када ви имате ту неки припадност. Овде људи су мало резервисани и за цркви и за донације. Били су и доста и превари и приче и сваки дан слушате како нека фондација значи, не ради свој посао како треба, како, не знам, ја неки свестеници су покрали нешто. Сви причају о ружним стварима, а нико не потенцира лепе ствари. Ружно постоји свуда. Људи имају ту лоша навику само да причају о лошим стварима. А верујте ми, много би уплемелил своји душу да причају о лепим стварима. Кад човек прича лепо, ухвате га тај радост, то је као Божија радост, која је онда сири тај радост, ви сте весели, стречни, имате осмех и да имате проблем, ви опет мислите, бит ће боље, средит ће се, неко ће да помогне, нешто ће да се појави и то је један фантастична прилика. Например, мои пациенти питају, па дали ви имате проблеми? Па кажем, па како људи нема проблеми? Моја мајка је, на жалост, тежак инвалид. Значи, 95% инвалидност. Ампутирана рука, иде на дијализу. Ко нема проблеми? Али гледајте, шта је позитивно? Ова земља направила од мене да будем једно најпознатији лекара Европе света. Значи, ова земља ми дала прилику, например, да упознам, не знам, ја познати људи. Ова земља ми дала други могућности. Не могу да кажем, е, овде ништа не валја, е, овде без везе, е, овде овако и онако. Треба човек увек да има тај моћ да види лепо и позитивно и какве су мисли, тако иде и далје, значи, и посао, и живот, и све остало. I ove godine, doktorka Jana je u periodu praznika darivala decu obolelo od raka u okviru akcije Nutora. Oni su napravili nešto fenomenalno, da to ne izgleda ni suva donacija, da ne izgleda da oni nekako ne uzvrate. Oni su napravili neki veliki spektar paketića koje, na primjer, svaki donator, na primjer, kažem sada, vi ostavljate neki novac, oni vam nude za taj novac, da vi uzmite od njih neki mali poklon kao paketić koji bi vi dali, na primjer, deci, odraslima i tako dalje. Ne morate, naravno. Naravno ne morate. Ništa da uzmete. Možda kažete, to je donacija, ostavljam, meni ne treba ništa. Ali, na primjer, to je meni zanimljivo za decu i meni je to zanimljivo za dalje tu širenje priču. Ja sam uzela neki od tih paketića, zapravo ta donacija možda bude, kako sam rekla, donacija koju vi ne uzimate ništa, a možda bude kao donacija da vi uzmete neki tih paketica pa da delite, a to je lepo da opet aktivirate ljudi da shvate kad bi hteli da kupe neki poklon, da je mnogo bolje umjesto da taj poklon, primjer, kažem, kupe negde na neko drugo mesto u supermarketu ili bilo gde, da bi bilo korisno da taj poklon kupe baš od Nurdora. Kakvi osjećaj kad odete u Nurdor, kad se sretnete sa tom decom,
koja su bolesna? Na početku mi je bilo jako teško. Na početku nisam mogla da se saberem, znači ja sam trebala prvo da ispričam jedno dve molitve pa da uđem unutra, pa da se saberem, pa onda poslije, znači opet da ispričam jedno dve, tri molitve pa da izađem i ostalo. Ali kada znate da ste deo te porodice i kada znate da se svi tu trude, realno se trude i za te porodice i za tu deču, vi se ohrabrite. Neko mora da se bavi sa njima, neko mora da postoji. I to su ljudi koji imaju ogromno srce. Zamislite sad vi koliko snagu i energiju treba da imate da radite sa dečom koji su obole od raka i koje treba da unosite ekstremno puno pozitivnu energiju, želju i volju, da pomislite da će da se spase, da pomislite da će vam pomognete. Čak i kad znate, kad nema spasenje, da možete se nadati da će biti neko čudo.